Najprve čujem vas. Prvo želim da čestitam na izuzetno korektnoj, na dobrom fudbalu koji smo videli danas. Ja bih rekao i na odličnom suđenju. Sve je bilo na nivou osim ovog vremena. Vaš utisak? Pa ništa, htio bih prvo da čestitam ekipi domaćinu na pobedi. Pa mislim da smo trebali da su gledano na domaćinu. Uši su ozbiljnije u utakmicu, jače, kvalitetnije. Ne mogu da kažem da ne bi uvredio drugu stranu, da smo pocenili protivnika, ali jednostavno smo loše ušli u utakmicu. Malte ne, sami sebi smo dali ta tri gola. Tako da ne znam šta bi drugo... Kasno ste se probudili. Pa niko mu je, ne bih hteo sada da sebe opravdavam, ali niko nije branio ekipi da igra celu utakmicu kao celo drugo poluvreme. Mislim da je drugo poluvreme bilo dosta kvalitetnije sa naše strane. Imali smo te neke polušanse i šanse, nismo iskoristili i to je to. Hteo bih i svoj ekipi, da svojim momcima da čestitam. I to je to. Korektan fudbal na nivou derbija. Čestitam za korektnu igru jednima i drugima. Pa jeste, mi smo do ovog kola, ja sad mislim da je domaćin preuzeo to prvo mesto, do sada smo, eto, se kaže, prvi, drugi na tabeli. Nije bilo, s obzirom kako je vreme, lepa utakmica bila, slažem se sa vama, tako da je to. Ne znam kako se igra na drugim terenima, ali ono što treba znati da se u Pirotu uvek igra ovako fair i korektno. Pa ne znam da li, znam ja da se igra na, i kako se igra futbol u Pirotu, da li se sećate, ja sam igrao futbol na glavnom stadionu dok sam igrao za OFK Niš, tako da znam kako se igra fudbal u Pirotu, da je uvek teško. Pirot je uvek imao kvalitetne ekipe, kvalitetne igrače. Pirotska opština je velika, tako da ima dosta dobrih ekipa i igrača. Čestitam, idemo dalje, borba se nastavlja. Hvala. Sve najbolje.